o čemu je juče bilo reč kada je sastanak u pitanju, da li su sindikati ove godine saglasni, da li ste složni, koje su vaše ideje i kako ćete dejstvovati s početka školske godine? Hvala što ste me pozvali pre svega pred početak ove školske godine. Nešto na čemu ja stalno insistiram, ako se sećate i od ranijih godina i kad su bili štrajku i tako dalje, da treba što veće jedinstvo sindikata i svih zaposlenih, da to daje rezultate kada se nešto traži, kad se bori za svoja prava. Nažalost, ne mogu da se pohvalim da je to jedinstvo ostvareno među sindikatima. Tu postoje raznorazni razlozi, ali trenutno stvarno najveći sindikat, to je Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije. Oni idu u neke solo akcije i opet oni predstavljaju možda jednu petinu prosvetnih radnika Srbije i nažalost to neće davati neke rezultate. Ostala tri sindikata dosta koordinirano rade, ali kažem, ta rascepkanost nije dobra, ali šta da radimo, to je njihova neka politika. Na kraju krajeva oni su ove godine obeležili 1. maj 3 dana pre 1. maja, neka njihova ideja, tako da je to prošlo potpuno nezapaženo, a samim tim se ono kad je bilo 1. maja smanjuje taj potencijal i pregovarački i u svakom slučaju nije dobro, ali šta je tu je. Oni će i ove godine 1. septembra skraćivati časove. Mi smo učestvovali u toj aktivnosti nekoliko godina i ostali sindikati, međutim videli smo to nekog naročitog efekta nema, jer 1. septembar i onako nije bog zna kako radni, tu se više radi malo raspored, administracija, te stvari, tako da nekog posebnog efekta nema, ali oni to kao neku svoju tradiciju guraju i ove godine. Ostali sindikati neće učestvovati u tome, s tim što naravno radnici konkretno na terenu, koleginice i kolege, svi mogu da uzmu učešće. Kad oni organizuju, kad neki sindikat prijavi štrajk, znači tu mogu i ostali da učestvuju. Nije problem ako hoće koleginice i kolege, niko im ne brani. Ali kažem, rezultata do sad nekih posebnih nije bilo. E sad, aktivnosti koje su vrlo značajne sad za početak, to je rešavanje tehnoloških viškova. To je bolna tačka bilo uvek. Zadnjih godina sindikati su ostvarili veliki napredak s time što su u ministarstvu i pri školskim upravama formirane te radne grupe. U sastav tih grupa ulaze načelnici školskih uprava, načelnici za finansiranje, onda predstavnici sindikata i po jedan direktor osnovne i srednje škole. Tako da one sad počinju da rade, ove nedelje. Pre toga su direktori na osnovu vrlo jasnog i preciznog uputstva koje je izdalo Ministarstvo prosvete trebalo da rešavaju, znači prvo na nivou gradova, pa onda susednih mesta, problem tehnoloških viškova, jer znate, dece je sve manje i zaista ima tehnoloških viškova, a pritisak na nekakvu sigurnu koliko toliko službu državnu je veliki, ima dosta nezaposlenih svršenih studenata prosvetne struke. Tako da ove komisije su zaista veliki uspeh sindikata što se izborio i nekakvu kakvu takvu sigurnost daju prosvetnim radnicima koji su tehnološki višak. Prvo su direktori rešavali prošle, preprošle nedelje, znači dosta toga je rešeno i komisije će rešavati, evo već je rešavao i danas je petak, radile su ovih dana. Nažalost, moram da kažem da i tu i tamo po nekim mestima, oko nekog konkretnog mesta, znači postoje problemi, pa se onda tu podnose žalbe inspekcijskim službama i tako dalje, i u većini slučajeva se reši. Vrlo je lepo što sam čuo juče na tom sastanku izvršnog odbora u Beogradu da postoje 3-4 grada samo u Srbiji, školske uprave od 12, gde su načelnici školskih uprava toliko dosledni da zaista je nemoguće učiniti bilo šta mimo njihovog znanja. Kod nas nije baš takav slučaj, moram da kažem, tu i tamo bude po neki problem koji ne bi trebalo postoji jer je nešto jasno, očigledno, ali eto, nažalost, postoje.
Pomenuli ste tehnološke viškove i upravo to sam htjela i da vas pitam pri kraju našeg razgovora. Kakva su vaše saznanja kada je Pirot u pitanju i eto, šta može sindikat po tom pitanju da uradi? Pa ja već sam vam uopšteno rekao. Znači, u Pirotu ima nešto učitelja tehnoloških viškova, ne mnogo, za neke su već i sami direktori i oni sami moraju da se angažuju, znate, da prate liste tehnoloških viškova. Sve je to objavljeno na sajtu Ministarstva prosvete i da podnose prijave, to imate na našem sajtu sindikalnom, znači formular jedan koji se popuni i preda se u školi gde postoje slobodna radna mesta. Tako da je uglavnom rešeno, kažem, imamo još malo oko engleskog problem i fizičkog, a što se tiče učitelja, tu mislim da je sve rešeno ili je u fazi rešavanja, s tim što nažalost nema ovde mesta. Ima recimo u Nišu ili Babušnici, ali sad šta da radimo, imate ljude koji godinama putuju iz Niša ovde ili obratno. Najgora varijanta je da neko ostane bez posla. Ali je vrlo važno da se poštuje, znači, ta procedura koju je propisalo ministarstvo. I da se vratimo na prošlu godinu, vi vaše zahteve niste u potpunosti ostvarili. Da li ćete u ovoj godini nastaviti sa aktivnostima i da li već sada imate negde u planu kako ćete? To ste u pravu. Retko kad se ostvare svi zahtevi odmah, pogotovo kad su plate u pitanju, bolji materijalni položaj, bolji radni uslovi i tako dalje. To je nešto što traje godinama, pa svake godine, što kažu, pomalo, pomalo. Sada će petog, znači, će biti predstavnici sindikata primljeni, biti primljeni kod ministra Đorđevića, pošto i oni imaju veliki uticaj, znači, na finansiranje prosvetnih radnika. Tako da, znači, u toku leta, znate, nemate vi s kim da pregovarate. Iako je ministar prošle godine rekao da u toku leta mu se nisu obraćali. Nije tačno. Vi imate jednu stalnu proceduru kad svakog, recimo, od 5. ili 10. mesecu se pošalje ministru pismo, a on na godišnjem odmoru. Ili mu je podsekretar, sekretar, za to nije tu trenutno i tako dalje. Tako da je to taj period, recimo, od sredine jula do sredine augusta mrtav za pregovore. Jednostavno, nemate s kim. Ali evo sad će ponovo, znači, gura se već godinama ta priča sa platnim razredima, što bi za nas bilo dobro. I pazite, u svim ovim zemljama kojima mi kao težimo, znači, postoje jasni principi. Kod nas je to od slučaja do slučaja. Nije u redu da predsednik države, recimo, obećava medicinskim sestrama kad je na skupu kod njih 15% povećanje plate, pa kad je na skupu u nekoj školi nama i tako dalje. Ipak on treba se bavi nekim, razumete li, državnim i međudržavnim poslovima. Ovo treba da reše ministarstva. Mi smo aktivno uključeni preko Socijalno-ekonomskog saveta i u pitanje rešavanja minimalne cene rada. Znate, ova minimalna cena rada koja je ponuđena radnicima od strane poslodavaca od 4-5% nama ne odgovara uopšte. Znate, nama, prosvetnim radnicima, odgovara da se njima poveća cena rada bar za 10-15%. A naravno da bi to značilo i za nas, jer i mi smo radnici, je li tako? Međutim, kako će to ići, ne zna se. Iskreno govoreći, sindikat je stava da poslodavci, tu se misli pre svega na proizvodnju, trgovinu i tako dalje, prave veliku grešku. Znate u čemu grešku? Sa tako minimalnom cenom rada mi ćemo imati još veće osipanje radne snage. Ja kao profesor biologije teško da mogu da odem u Nemačku, znate. Jer da bi nostrifikovao diplomu, treba da polažem sve ispite iz početka na Nemačku, što je malo verovatno za prosvetne radnike. Ali za radnika koji prodaje na kasi i koji nosi robu, koji radi u fabrici, kablove, pa njega ne mora zna Nemački. Ajde, za kasu još i mora nešto da zna, ali u većini slučaja ne mora. Medicinske sestre, negovateljice, one treba znaju najosnovnije 10-20 lečenica, ona treba da da lek, da presvuče, da nahrani, da namesti krevet i tako dalje. Otići će ti radnici ako imaju male plate. I te fabrike naše privatne koje postoje, trgovina, ostaće bez radnika.
jer i sada hiljade ljudi ide maltene svakodnevno u inostranstvo. Ako misle na svoju porodicu, koja treba i naredne generacije te porodice, da žive od tog posla, oni moraju svoje radnike da plate. Ne možemo kao u Nemačkoj da ih platimo, to je iluzija, naravno, ne možemo, možda ćemo za 100 godina da budemo na njihovom sašnjem nivou. Ali od pojave da im se zakida od plate, da rade mesečno 28 dana, da imaju 2 dana slobodno i tako dalje, to je zaista onaj primitivni kapitalizam. Mi imamo velike firme kao što je Tigar, kao što su još neke koje vrlo poštuju svoje radnike i radnici imaju normalna prava, znate. Najgore su, čini mi se, neke naše firme. Jako je bilo povika na Leoni i tako dalje i to mislim da su da je najgora situacija u trgovini trenutno, bar mi smatramo da je tako i u tim nekim uslužnim još delatnostima da je najgora situacija. Ali broj radnika se smanjuje i pitanje je kako će. Zato, znači, kroz socijalno-ekonomski savet, samim tim našim učešćem, naravno sa drugim sindikatima iz drugih struka i tako dalje, borimo se da ta cena, minimalna cena rada bude veća. A kada su štrajkovi u pitanju? Kad su štrajkovi u pitanju, znate, sad ste u fazi pregovora. Dajte da vidimo šta ćemo da uradimo. Doduše, znate da su sad i predizborno vreme je, da vidimo šta će biti i tu, jer neka, znate, vlast bude malo i popustljiva u predizbore, da bi malo pridobila glasače. To je sve politika, znate, mora da se radi malo taktiziranje neko, ali smo dosledni u svojim zahtjevima, znači ne odustajemo od njih i u buduće ćemo i dalje, znači, težiti tome. Znači, veća plata, bolji uslovi rada, poštovanje zakona u prijemu radnika. Vidite, sad, recimo, postoji jedan veliki problem, to je što je nekoliko godina zabranjen prijem radnika u stalni radni odnos i u prosveti i u javnom sektoru. Tako. I sada imamo problem da, pošto se ne prima, nije u stalni radni odnos, ajde, otišao je kolega u penziju, a je direktor će da učini, pa će primi 2 čovjeka na njegovo mesto i eto, da deca ne sede kući, neki imaju po pola radnog vremena. S jedne strane, to, ajde, jeste ovako, je i jedna socijalna kategorija i eto, malo i humano je. Međutim, javit će se problem ako, recimo, kao što se najavljuje od nove godine, da mogu da se prime sad ti ljudi u radni odnos. Ali je pitanje kakav će biti uslov. Da li će moći, ako imamo 4 radna mesta, recimo za engleski, da prijamo 6 profesora engleskog pa da podele normu, ili će morati 4? Ako bude da moraš 4, šta onda su ono dvoje koji su možda i 5-6 godina radili? Ili, recimo, pošto će morati da se raspisuju, da li će biti na konkurs ili ko je najduže radio? Ako bude konkurs, kad je konkurs, direktor, Bože, primi koga hoće. Jer direktor po zakonu prima radnike u radni odnos. I to je njegovo zakonsko pravo i sad mi to ne možemo da osporimo, ali tako. Međutim, da li će tu biti fair play-a pa se primi onaj ko je najduže, ili recimo ako imate 4, pa taj što je najduže možda i ne radi najbolje, možda onaj drugi ili treći. Tako da će tu biti malo komplikovan situacija, bit će trzavica i morat će i sindikat, odnosno sindikati, mi se već borimo tu, tražimo da se naprave neka pravila i tako dalje, da učestvuju u tom procesu, jer bit će tu lomova, bit će sigurno i nezadovoljnih radnika koji su radili i tako dalje, jer pitanje je da li će moći da budu svi primljeni. Tako da to je jedan veliki posao koji čeka državu uopšte, ali verujte i sindikate. Tu će morati da odigraju značajnu ulogu da bi koliko toliko pomogli većini. Da li će uspeti svima da pomognu, to lično ja ne verujem, to je uvek teško izvodljivo, ali bar većini. Da ne bude, sad imate, vi u školama sad recimo nekim imate da skoro 50% zaposlenih je na određeno.
Znači, zbog te zabrane. I to je sad ili jedno veliko polje za manipulaciju, ako bude prepušteno direktorima kako hoće. Kažem, ako je direktor sklon tome, možda će, naravno, većina će sigurno da uradi to korektno na najbolji mogući način, ali verovatno će neko iz nekakvih svojih interesa možda i da ode na neku drugu stranu. E, i tu će sindikati imati vrlo značajnu ulogu i bar se trudimo da u pripremi toga, znači to će morati zakonom nekim da se reši, znači da u pripremi tog zakona se ugrade neka pravila gde ćemo i mi biti kao nekakav kontrolni faktor u izvesnoj meri, naravno, ministar i ministarstvo je na prvom mestu i glavno, ali da koliko toliko uvažavaju naše preporuke i mišljenje.